A što mi, jesi mu pokazao da ću to da uradi? Jel pokazao to? Jel bio rekao to? Nije. Kako su me namjestili, još ja kao, da, da ga bocim. I oni kao, da, da. I on lik ono, uvijek se bacio, sad se nije bacio, jedna što čekuje ovako loptu. Ekipo, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu, opet ovdje u etno selu Stanišići, gde imamo opet mnogo lopti, opet gađamo prečke. Za malo? Malo je falilo, ali ovaj čovjek bi 100% pogodio jer me uvijek pobeđuje u mojim izazovima i sad sam rešio da ga na neki način možda zeznem i pobedi. Zato što sam doveo još jednog čovjeka i onda ako nas je trojica, veće su šanse da mi pobedi. Ako Nolan pobedi, i ja sam pobedio, tako da mi je samo da nas ti ne pobediš u izazovu. Jovelja je opet sa nama, a kao što sam već rekao, to i Nole. Hello beautiful people, ko što ste čuli, dovo je pojačanje, vidi. Mališa, zapamtio sam te, vidio sam kako šutiraš. Tamo iza kamere su tri golmana i danas šutiramo penale. Pošto nas je trojica ovde, tamo su tri golmana, sad gađamo prečke. Ko prvi pogodi prečku, bira svog golmana. Imaš svog golmana, on brani Nolita i meni, mi imamo našeg i tako dalje i tako dalje. Ja sam prvi kao domaćin. Nisi pogodio prečku? Ajde. Ajde. Vidi ovo, molim. Ja biram golmana, idemo! Molim. Ajde da te vidim, Nole. A, nemam želje. Čupo, ti si branio nama malo pre, Čupo, ja hoću da ti braniš sad ovdje. Čupo je moj golman. Nama nije bitan golman ko neko. Čekaj, samo da pogodi prečku, pošto sam ja pogodio, znaš. Ajde, Nole. U kameru idu prečku, šta mi se ne ide. Jovelja, biraj golman. Pa birat ću ovog dečka desno, bela majica. Bela majica, dođi, svako sa svojim golmanom, neka dođe vamo. Da vidimo. Sad. Caka zbog koje sam rekao da se biraju golmani, a nisam vam rekao, računa se broj ukupno postignutih golova. Zimi, zami, zum. Moj golman brani prvi. Čupo! Ideš na gol, šutiraju ti ove bitange. Dobre. Čupo, suprotna strana! Ne, Čupo, pa suprotna strana! Au, Čupo, ovi će da nas iscepaju, brat. Pa Čupo, suprotna strana, brat. Čupo, suprotno a te sam tebe uzao da mi braniš. On mene prati, gdje ja šutnem to ni on. Čupo, ti malo ti si branio sve, meni, a njema... E, ne mogu da verujem. Još sam ja prvi pogodio prečki odavno. On mene prati, gdje ja šutiram, tu on šutira. A stvarno i ovljenih 200 evra vredi više nego mojih 20. Ajde. Niko nek ne brani, sklonite čovjeka s gola. šali se, Čupo, dobro brani, malo pre mi je skidao sve. Ali penali su zeznuta stvar, brani. Čupo, pazi se sad isto ko ja šutira, da znaš. Odabro sam te ko Pokemona, brate, ko Ash, Pikachu, i ti mi to radiš. Da ti vidi. Vidio. Čupo, brate, pa ti dobiješ 10 evra kad stranu pogodiš, brate. Tako je, dobro je. I ovdje je 4 gola, dao? Nole. Joj, pogrešio! Čupo za malo, dobro je. Jovelja je 4 gola dao, Nole za sad vodi sa 5 golova. Ja sam preskočio prvu rundu, znači 0. Mašino, da ju imamo, e. Nema mašino, nema normalno, e. Vidi, sve ljude znaš ovdje, ovo je tvoj teren, znači ovog si potplatio da prima, ovog da brani. Posle isplata, majstare. Spremni ste. Tako je! Brate, penal nisam šutno jako dugo. Ne! Ovo je najgori penal ikad bio, ja sam mislio bacit će se jako nešto ovo. Sad pokušati ono moje lagano, ne znam ni ja gde ću. Ovo je dobro. Dobro, bravo, moćno, bravo. Doveljen 6. gol. Ja jurim svoj drugi. Kažu da ne treba okretati leđa lopti pri zaletu. To si uradio? Da. Zaleti se opet. Opet mora se zaleti. Aha, znači, vratim. Opet. Ne, kako sam glup što sam hteo to da uradim. Uči ga. Još ja kao hteo iz pored da zeznem nje. Četvrti. Tako je, mali. Tako je. Može, baci se. Mačko, znači to radiš tako, a? Pa tako sam trebao da šutiram. Malo sam neozbiljno shvatio. 7 od 10, ja jurim svoj treći gol. Što ja ne šutim jako, brate, nego ja. Ništa, Jovelja, iscepu nas, brate. Sad ti pauziraš, Nole, ja šutiram. Pa ne mora, znači, vidjet ćemo. Jovelja bi samo da igra, samo da šutira, samo... Jovelja, mora pauziraš malo, čoveče. Može. Ovo je skoncentrisan mnogo, vidi ga, brate. Proto ovaj se ne smije uopšte. Klimni glavom, mogu si otet, brate.
Može? Je, ušla! Sad je bitno, sad je bitno. Je dva, ali ušla! Ovo je sad tri. Nole će da nas pobedi, je li moguće? Samo lagano, samo lagano. Bravo, bravo, evo ga je sad bitno. Ono da se izvučem, brate, u prvoj sam promašio tri, to se ne dozvoljava. Biće bolje. Ovo, bravo, bravo, Nole. Jao! Što bi Jovelja uradio! Tamo mora stegnem stomak i da uvučem ovo dole. Pa, ali ti nemaš šta da stegnem. Pa, nemaš šta da stegnem, to što kažem. Bravo, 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 bravo. A pazi, sad si se plašio da ti ne bocne i on. Nole, prvi. Oba zanereš. Nole, prvi, šta da radimo? Telefon u ruci, to verovatno daje neku snagu. Tak, joooo! 9-9, a? U, brate! A ovo šta radi Nole? Jovelja, šta procenjuješ? A okrenuo sam leđa. Ovo je promašaj, brate. Znaš da se to ne sme. Ali si ipak sme ovde! A, ti i ja moramo da se borimo za drugo mesto sad. Čekaj, imam još jedan šut. Pa čovječe, pobedio si. Nema veze, pusti me. Da će biti 10 od 10, da imamo Noleta, ajde. Noletovih 10 od 10. Evo, propade sve ovo. Mogu kako hoću, mogu kako hoću. Sad imamo drugi deo izazova. Zimi, zami, zoom igrate. Ko ispadne prvi, taj ide na gol i brani svima nama penale kao neku finalnu seriju revijanu. Mogu ću uzem 10 sekundi klipa, samo da pohvalim moju zverinu, moj golmana, bre, carski, carski. Zimi, zami, zoom. Ti braniš. Čupo. Hajde, sad nismo tim, sad me boli uvo šta ćeš da uradiš, znaš. Odrekao sam te se kao člana svog tima. Golmana, golmana. Sad ima njega, on je fokusiran na maks. Ovo ga spakuo, a? Kad svom golmanu šutiraš... Svejedno je u stvari. Ja mislim da je svejedno, ja? Dakle, ne smijem da ga gledam, brate, uvek pomašim kad se zagledam u njega, znaš. Gledam je ovim očima i smeška mi se, brate, i ne mogu da šutnem. Ne, mislio sam da će na drugu stranu da ode! On će s tobom fore te neke da igra. Ljudi, pa šta je ovo? On će s tobom da igra te fore. Ajde molim te, ajde molim te raspali, da vidim kako ćeš ti da se snađeš. Šta? Si ti normalan čovjek? Nema drugi, šta? Pa nije ti to bre na golu Kasiljas, be budalo jedna. Za mene je ko da je Kasiljas, brate. Samo čupa ja najgori ko tim, brate, našli smo se. Neću ni njega, neću ni mene, brate. Bravo, majstere! Lopeta na bijeli kreć. Zalit će se i... Ljuk, važi bre. Da, da. Da bre, će se čujem. Bolje je skida, bratice. Bolje da sam ja branio, brate, a ti šutirao. Da. Mislim, ko čupa i mene isto. Ne li on šutirao, ja branio isto. Jel' moguće da si mu to uradio? Trebalo je ja da idem, u stvari, sad. Ali ne vezi. A što mi znaš, jesi mu pokazao da ću to da uradim? Jel pokazao to? Jel bih rekao to? Nije. Kako su me namestili, još ja kao da ga bocim. I oni kao da. I on lik ono uvek se bacio, sad se nije bacio. Jedna što čekuje ovako loptu. E da Bog da promašio ako si mu ti pokazao. Da Bog da promašio i bio najgori. Pasu, čupaj. Da Bog da promašio. Jao, što sam ga pogodio. Čupo, zezno si me, brate, možemo ti ja budemo nerešeni. To je jedino što nas vadi u ovoj situaciji. Bravo, mali! Jo! Žmureći sad. Šta? Žmureći. Jo! Ako ja dam, drugi sam sa čupom od pozadi. E, to je penal, čoveč. A brate, šta je to penal? Ja sam hteo ono za publiku. Viš ti koliko je ljudi na tribinama? Ti nabijaš tu dečku. Znam da si ga pogodio u oko, da mu isparne zube, bra. Vidi ga! A vidi ga! Vidi ga šta radi! Ja moguće! Kako ga je rešio na kraju, ja ne mogu da veru. Proglasi pobednika, čekam već. Pobednik! Je sport, zdrav život. Jovelja je opet pocepao sve nas u challenge-u. Ja ne mogu da verujem šta se s ovim dečkom dešao. Dođi Jovelja, vamo. Niko ništa za moju pobedu, a? Nema veze, ja ovo jasno za vas, brate. Naš golman, sorry, neću tebe, beži da snimam, ti si mi odbranio sve desije i čupao, brate moj. Ti ja najgori, brate. Ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa u kom ste nadam se uživali. U nekim narednim klipovima moći ćete vidjeti golmane na golu, a mi ćemo da im šutiramo ovako, samo što ćemo pokušati da damo gol, da ne bismo izgubili novac, jer će oni osvojiti neki novac ako mi ne budemo davali golove. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, vi razvalite to subscribe dugme, lajkujte ovaj video ako vam se svidio i naravno naporno trenirajte. Vidimo se, pozdrav!